zanimljivo, znaš. Meni se sviđa što On je takav kakav jeste, hoćeš, ti se sviđa. otvoreni, iskreni, nema zavijanja. Pa evo kako doveče, ja sam odličan. Sad će mirati. Možeš ti da atestiraš? Želim prvo da nastavim svima vama, da podignemo svi čaše i sa energijevnim vinskim pozdravom da kažemo